Poštovani prijatelji, dragi gledalci, dobro veče i dobro došli u još jedno, ovog puta ekskluzivno novogodišnje izdanje emisije Eko Speed 240 i treća emisija, ako smo dobro brojali i prebrojali, kako postojimo i kako radimo, skoro već nekih 12-13 godina, a ovo izdanje je jedno od tih novogodišnjih. Na kraju krajeva sve televizije se polako pripremaju za taj događaj koji će se desiti za nekih dan i po. Nadam se da će vam naredna godina bar malo biti lakše i lepše nego što je ova, a u tu svrhu ćemo evo učiniti da ovo izdanje bude onako lepo, raspevano, ješno i lepo. Znate da uvek imamo tu i manekenke koje nam ulepšaju ovaj studio svojim prisustvom, svojim aktivnostima. Imamo tu i neko ko se uvek brine o dobroj hrani. Ovog puta je to restoran Ekskluziv. Dolazi nam iz Prokuplja. Sa moje leve strane je jedna zaista jaka ekipa. Mogla bi da bude naša reprezentacija kada su u pitanju kokteli, šanki, barmeni. Ekipa muzičkog kluba Spark. Moji gosti kojih je ovdje za centralnom sofom, mala je gužva, ali ćemo svi uspjeti da se nekako smestimo. Peđa, moj kum. Kume, dobroveče. Dobroveče i dobro mi ti došao, dugo se nismo vidjeli. Ti si malo boravio u Parizu ili tako? Malo. Skoro malo. Si došao, kaži mi šta se promijenilo u Parizu? Pa ništa, Eiffelova kula još je tamo, kao što sam rekao, Sena još uvijek teče, malo je čistija. Da, izgradio se malo. Izgradio se okolina, povećao se jedno 15 miliona stanovnika i tako. Ali i tamo je kriza. I tamo je kriza. Ajde, malo kasnije ćemo da vidimo kolika je tamo kriza, a neko ko sedi pored tebe je sedeo skoro 100 dana, možda i više, ili tako? Evo, vas dvoje ponovo zajedno i to na njenom terenu. Karolina, tebi dobrovečer i dobrodošla. Hvala, bolje vas našli. Ti si već bila ovdje kod nas u ovom istom studiju, u istoj emisiji. I evo, došla si i u ovo novogodišnje izdanje, pa ćemo eto malo da pričamo o svemu onome šta je bilo i šta se umeđu vremenu desilo od kad nisi tu. Ono što je primetno da si stvarno omršala i da si onako svoju liniju napravila. Kao što je bila. Kao što je bila, tako. Neko ko nije ni omršao, niti se ugojio. Za razliku, jesi, ugojio si se malo, jel? Ne, smršao sam malo. A smršao si malo, dobro. Cobi, dobro večer i tebi. Dobro večer. Ti si također neko koji je već maltene i domaćin. Naravno. Mi smo komšije, ali Leskovac, ništa. Tako je, na kraju krajeva, početak tvoje karijere zapravo je počeo ovdje. Ta, naravno. U ovom istom studiju. Pa očekujemo od tebe da nas dobro zabaviš večeras i da se malo upevamo, što bi rekli. Da ću sve od sebe, care. Dobro, Pitbull, seksi bull, jel tako, tako nešto to ide? Da, ali molim te, to ćemo kasnije u toku emisije, tekst te pesme malo da, ako možemo, neke stvari, postoje dileme kod ljudi koji to slušaju, inače svi igraju, pa evo kad je to. Bitno je da se igra, da se džuska, sad niko više ne sluša tekst, u čemu se radi, bitno je da tarabuka udara, mešanje kukovima, emocije iz kuka i idemo. Dobro, i također neko ko je već bio u ovoj emisiji, Jelena Jovanović. Jelena, i tebi dobro večer. Dobro večer. Ti si nam došla sa juga iz Prokuplja. Prokuplje večeras preovladava ovdje, ali došla si nam iz Vranja, je tako? Jest. Reci mi, sneg ne pada nigde na relaciji Vranje-Niš? Ja sam spavala, znači, od Beograda do Vranja. Je li tako? Da, tako da pojma nema. Pa tako ljudi u show biznisu žive. Spavaju na tim relacijama od mesta do mesta, tako? Bukvalno. Spremaš se za novu godinu? Spremam se. Dobro, i evo danas si ovdje kod nas, sutra odmaraš, pa onda u subotu punim. Pa onda napad. Jel' tako? Dobro, Ivana će biti, evo, Ivanu vidite ovdje pored mene, na zahtev mnogih gledalaca, ona je već, koji je put da si Ivana ovdje, treći, četvrti, peti, četvrti put? I stvarno dobijem puno tamo poruka nekih i svi žele da te ponovo vide. Evo, ja sam te zvao, ti si moj asistent večeras. Hvala. Ja sam očekivao da ćeš biti Deda Mrazica, ali ti si šta večeras? Tvoj asistent i domaćin. Ali u novogodišnjem izdanju, tako sva vještiš i tako dalje. Molim te, pobrini se da odmah svi ovi ljudi ovdje dobiju po neki koktel, a ja ujedno da pozdravim i bračni par koji nam dolazi iz Prokuplja u ime restorana i kafane Ekskluziv. E sad još neko ko dolazi iz Prokuplja večeras. Konačno Prokuplje. Konačno Prokuplje. Konačno Prokuplje, bend također, Ekskluziv, kako se to lepo pogodilo i restoran Ekskluziv, da kažemo da niste u srodstvu nikakvom, tako? Samo ste iz istog grada, isto se zovete, onih dobra hrana i dobra muzika. Pa da vidimo šta je to ekskluzivno u ekskluzivnoj emisiji novogodišnjoj s vaše strane. Prva stvar je, šta smo rekli, Dukat. Ajmo, Dukat.
Da čujemo. Bravo, momci, aplauz na otvorenoj sceni, ja tako volim da kažem, Studio 1 radio televizije Bela Miju, ako se neko ovog trenutka uključio na naš kanal i naš program, da zna da prati 243. izdanje emisije Eko Speed, novogodišnje izdanje. I evo da napravimo sad onaj prvi krug razgovora, dok ovi momci vrlo spretni, oni su inače prvaci države, prvaci Evrope, prvaci sveta. Marijane, spremi se za 5 minuta da razgovaramo šta ste vi to sve uradili u svojoj karijeri, a šta je sve uradio u svojoj karijeri moj kum. Kume, odmah da, ja ću te oslovljavati kao kume u celu ovu emisiju, da odmah kažemo da mi nismo ono venčani kumovi, što ne znači da možda i nećemo biti, ima vremena, ali smo se okumili kada smo radili taj reality show program, kada su bili u pitanju svemirci i kada je to izazvalo, kada sam ja tebi zapravo trebao da budem kum ili ti meni, sad se više nećem, ali smo vidjeli vanzemaljce kume. Ajde, reci, molim te, sećaš malo tog trenutka kad se vidio vanzemaljci, kako je to izgledalo. Da li si uopšte očekivao sve to što se desilo? Kako smo mi to odglumili zapravo? Pa vidi, ja i bez tog snimanja emisije verujem u vanzemaljce, sam ja sam vanzemaljac i verujem da su mi svi došli od nekuda ovde. A tada su se nekako baš u Nišu bili pojavili. Da, to je bilo u novinama, te videli na njivi, te ovo, ono, te drž, ne daj. I sad kao mi večeramo gore u divnom restoranu tu iznad Niše, na brdu, kako se zove? Kamenički vis je u pitanju. I kao idemo nazad, dole odjednom svetla, fleševi, bum, bum, čap, čap, šta je, brate?
uspaničio se šofer koji je znao za foru, ali kod njega sam provalio da nešto tu... Da, nešto u redu. Da, ali ovaj... Ali kad je došao Pandur i kao Peđe, ste vi videli vanzemaljce? Ti si videla to već. Pa rekao, bila neka svetla, verovatno, nisam ga video direktno, ali osjetio sam da je blizu. Ali dobro, ti si jedna od mnogih žrtava tog vrlo gledanog reality show programa. Ali vrlo gledan reality show program je bio zapravo Veliki brat VIP, Veliki brat. Ili ja bih nazvao VIP budala Veliki brat. I to je stvarno bilo primetno i skrenulo pažnju. Nakon toga je bio parovi, parovi tako? Koji su sada krenuli. Koji su sada krenuli pre nekoliko dana i tamo ste zapravo u tim parovima ti i Karolina bili. Jeste. E sada, da bi se podsjetili i mi gledalci, mi smo tamo izvukli, ima puno tih klipova, pa ne znam ni ja šta su ovi naši iz režije spremili. Aha. Recimo dva minuta da vidimo kako je to izgledalo, neka scena, ne znam ni ja koja. Si bre došao iz Pančeva i ti sad hoćeš meni, svetskom čoveku, a prodaješ tvoje pančevačke fore bre. Koje fore? Ti je normalan bre čoveče. Znaš ti s kim pričaš? Ne znam. Ti kao pevaš tu nešto pa non stop drmaš onaj mikrofon. Super pevaš, a nemoj mene da bre diraš. Što me diraš? Pa ko te diraš? Nemoj da me diraš. Molim te ti govori, nemoj da me diraš. Jesam ti ja dirao? Jesi. Zašto sam ti dirao? Evo, opsovo si me dva put večeras. Opsovo ti ja dva put, ja se toga ne sjećam. Ima svjedoki? Jel jeste? Evo, ovo je prvi, ovaj koji mi nominovao, znači ima dva nominanta. Ja ste nominio još dve nominacije, ali... Pa ima me dvojcu, pa... Jeli, jeli, Peđo, s time vodimo, a? Ti nisi pička, to volim. Ti nisi p***a jer imaš m***a, pričaš onome što misliš. Nema veze. Sad, koju pravu, da li ja ili ti, to nije bitno. To će Bog da odluči. Da, okej. A što ti misliš da mi imamo nešto protiv tebe? Svaka mu čast, majke mi moje. Pa ja tu vidim u vašim osjećajima, u vašim očima, u vašem igranju pokera. Reću mi, juče dođe ovaj peti igrač, kako se zove, Tika. E sad ćemo da mu je... I njemu pozajmi 5 miliona i on izgubi svojih 5 miliona. E sad ćemo kao da mu... Pa ne može ti da... Dobro, evo ovaj, aplauz. Dobro, ovo je scena realna, ali tako, alkohol je uradio svoje, vi ste tamo, evo sada ćemo uključiti malo i Karolinu, imali ovaj, vrlo interesantne noći, večeri, žurke. Pa ne, znaš kako je kad živiš i da si na brodu od nekih 500 kvadrata i da ploviš 3 mjeseca okeanom, pa pobocao bi one, znaš, dođi ti nekada batiš sa broda kao, jer ipak prostor je mali i onda ulazi se totalno, ulazimo u te neke... probleme, ko u kući muž i žena se svađaju non stop. Zašto? Zato što oni izlaze, što su non stop u 30 kvadrata, 50... Ne idu na Novu godinu, tu žive i odmah nervoze, tako. Ali sa Jimmy-em se viđaš, čuješ se, tako, i sa tom ekipom. Čujemo slabo, jer ja nisam bio tu. Ja sam posle parova otputao malo na put oko Evrope, poveo svoju čerkicu i uživali smo. Baš lepo. Ivana, hvala ti, baš me ovako... Zamenjuješ u tim nekim stvarima koje bi ja možda mogla da radim. A što Ivana stalno oko tebe se muva? Pa ne, Ivana je moj... MC starija i mora da si bogat. Sve vreme čekam da me ugreje, sve vreme. Da, ali ona je moj asistent večeras, asistentkinja i ona mi pomaže da ovo sve bude ovako lepo. A neko ko je bio tvoj asistent, Ivana... Neko ko je bio tvoj asistent 100 dana je Karolina. Vi ste se dogovarali sigurno nešto. Ali, ajde, tvoji utisci, da ponovimo, ti si zapravo ovdje bila, ja sam te sve to pitao, ali od trenutka kad si ušla, pa onda faza kad si tamo bio, pa krize neke, ali si ipak ostala do kraja, tako? Pa da, jeste, ostali smo i Peđa do kraja, naravno, i hoću da se nadovežem na ovo ovdje. Mislim, nema veze koliko je Peđa tu popio i sve to, mogu da kažem da je Peđa bio stvarno u pravu za polovinu ljudi, znači, iz tog reality-a. Eto, taj Tika, znači, mnogi koji su tu bili. Tako da, moj utisak, ja sam rekla i prošlu emisiju, izađeš mnogo jače odatle, shvatiš neke stvari, vidiš šta su u stanju da urade. Naprimjer, eto, da ne imenujem Zorica i tako to, za tih 250.000,
Pa, ozbiljna je cifra, mislim. Jeste ozbiljna cifra, ali ne mora da znači da je ta osoba bila, da je takva i vani i napolju. Misliš da se to razlikuje? Da, bilo je, bilo je. Ali evo sad, samo kratko hoću, ja nisam nažalost gledao taj ulazak novih parova, vi verovatno jeste. Kako si zadovoljna sa ovom ekipom? Pa evo, iskreno nisam ja nešto pratila, možda sam ulazak malo videla. Pa ne znam, iskreno, ja ne poznajem polovinu ljudi tamo, eto znam Svetlanu Ceca Kitić, kako se ovo, pa onda Mikica Vremović. Da, da, on. I još jedna moja drugarica koja je bila u Srećnim zvezdama, Ljubica, ona je ušla sa još jednim, isto sa dečkom koja je tu peva u Srećnim zvezdama na Happy televiziji. I to su kao... Martina, ova tvoja koleginica. Martina, isto, da, bravo, Martina. Ovo, to su eto četiri para koji su okej. Koji su okej. Ovo, sve ovo ostalo, znam da su bio jedan tu Nikola, on je valjda bio u Triumf operaciji, ne znam šta. Ovo, nešto sam čula, načula, pročitala. Kako je ponižavao Vladu Konobara, mislim, to je toliko bedno i jadno. Da, to je bedno i jadno, ali dobro, vidjet ćemo kako se sve to nadalje razvija, pa ćemo pozvati i ovu generaciju koja bude ovdje, pa napravimo neku dobru žurku ovdje kod nas. Molim te, spremi se, Jelena, da nam nešto otpevaš i dok se ti postaviš na svoju poziciju, ja da samo malo pitam Cobija, baš dobro što si pomogao oko mikrofona. Kaže, molim te, ajde da ponovo te pitam ono što sam te pitao, ti i Farma. Jao, majko. Jer gledaš pomalo sad s vremena na vreme te klipove i sve ono što je bilo tamo. Gledam. Dan danas, veruj mi da pratim te klipove i stalno nalazim na neke snimke gdje se smijem i ne mogu da verujem da sam to ja. Verovatno bi sada u nekoj drugoj poziciji drugačije postupio, ili tako? Ne bi možda... Ne, verovatno ne bi ni ušao nikad. Dokle je došlo, tako? Pa ne znam, prvi, rekao sam im prošli put kad sam bio gost na svojoj emisiji da u početku bilo mi je stvarno drago da uđem. Znači ja sam se posle dve nedelje tako sam se smorio tamo, rekao, Bože, dobro sam ušao, kako ću izaći? Ali dobro, opet to je jedno veliko iskustvo, druženje, ovo ono, vojsku nisam služio, tako da mi je to došlo kao služenje. Kao mini vojni rok, jel tako? I malo si, pa dobro, to je slično, tako je. Neću svega greš vodu, da se kupaš, a vi ste tamo uživali, tamo na paru, vi ste uživali, a ovamo kod nas nismo imali ni tople vode, ništa nismo imali. I onda kao ja grejem vodu, ide napolje malo da se zemlju se greje voda, dok ulazim, ekrem uzeo vodu. Ekrem uzeo vodu i kupa se, a šta ćeš tome, moram se okupat, brate. Ali dobro, dobro, isto jedno vrlo dobro životno iskustvo. Naravno. Dobro, ajmo sad da malo, rekli smo ova emisija treba sadrži malo priče, ali kad vas ima ovoliko onda je priči nikad kraja, ali malo priče, malo pesme. Pesma, Jelena, šta čujemo, šta slušamo? Cica rođen s greškom. Ajde. Promeni, ja kad volim uvek loše proceni. Ne krivim te za to, za uvrede i kraj, takvi kod ti nikad, nikad ne idu rad. Šta ti mogu, rođen si sa greškom. Thank you.
Probala sam jednom da ti verujem, ja kad volim onda i preterujem. Ne krivim te za to, za uvrede i kraj, takvi ko ti nikad, nikad ne idu raj. A šta ti mogu, rođen si sa greškom, sve je to u tvojim genima. A ja samo emotivna luda, ceo život sa kretenima. Ma šta ti mogu, rođen si sa greškom, sve je to u tvojim genima. Na luda, ceo život sa kretenima. Svaka čast i Jeleni, a evo svaka čast, vraćamo se kod ovog mog omiljenog dela studija. Izvoli, Jelena, hoćeš? Da, ajde zajedno da pitamo zapravo, izvoli ovaj mikrofon kod tebe, ipak ćeš ti držati mikrofon i razgovaramo, Jelena, sa šefom kuhinje, možemo tako da kažemo. Milan, ovaj restorana Ekskluziv, i da vidimo, Milane, šta ovdje imamo na stolu, šta nemamo, šta imamo u restoranu i šta bi mogla Jelena odmah i ovi naši gosti ovdje malo da nešto probaju. Pa, doneli smo ovdje, imamo veliki izbor gotovih jela. Bravo. I jela sa roštilja. Dobro. Ovdje smo doneli... malo bliže rolo, mikrofonu. Rolovanu belu vešalicu. To je to ono u tamo. U štipke, da. Dobro, bravo. Pohuvane linje. Losus, dimljeni. Bravo, aloe vera. Pastrmku i grčku salatu. Pa šta bi ti od ovoga, Jelena? Jo, ja bih sve. Sve, a? Degustirate pa slobodno. Tako je. Prošli put sam dobila ovdje flašu vina, ja se nadam da ću sad dobiti neku klopicu. Sada ćeš dobiti klopicu, dobit ćeš dobar koktel, dobit ćeš torticu. Za roštilj, ja ću dati cenu. Ja tako je, ti dolaziš iz Leskovca. E, prema tome, uz pomoć svog prijatelja konobara, je tako? Da. Nenada, sada ćete vi malo u ove tanjiriće staviti se od svega toga pomalo i da svi probamo, pa ćemo dati ocenu u toku emisije. Jaco, kad si već ovdje pored mene, evo da te pitam, nova godina je kraj, kada, zapravo deo godine, kada svi pevači onako puno rade, beru kajmak, što vole naš narod da kaže. Pa kaži mi, gdje ćeš ti nabrati kajmak sad za 31. 1. i ostalo? Pa ja ću pretežno raditi na jugu, tačnije za novu godinu sam u Vranju, Fontana restoran, ako smijem da izreklamiram. Smeš, naravno, i pozdrav za Vranjance, pozdrav pošto nas gledaju. Onda sam u Bujanovcu za reprizu, Vranjska banja, pa opet Vranje i tako. Puno govoramo posla. Nešto za Makedoniju. Da li znaš gdje si za Skoro Srpsku sam radila u Prokuplju. Tako znači, da, opet, tu sam malo, ja, malo, pa Prokuplje. A kaži mi, Niš, obilaziš ili dođeš i u Niš? Pa nećeš da me zoveš. Evo, zvaćemo te. Pa ovaj, nećeš Ivana, da me zoveš, molim te, i to je to. Upiši da je zovemo za Niš neki nastup što pre. Ovaj, i da nam ne prolaziš samo kroz naš grad, nego da malo isfratiš i zapevaš. Da. E, sada, molim vas, svi radite vaš posao, a ja, evo, izvoli, molim te, imenjače, kada već pričamo o tom ugostiteljskom delu, da kažemo da iza svega stoji zapravo pečast i potpis stavila pretposlednja supruga. Da, da, tako. Pa onda tek ti, Marija, je li tako Marija, je? Maja. Maja i Joca, moj imenjak. Ovaj, reci mi, molim te, vi ste otvorili restoran pre koliko mjeseca dana? Pre 20-ak dana, pre tačnije 12. decembra. E dobro, vi ste sa sobom i donijeli neki materijal, video, zahvaljujući naravno ljudima iz Ekskluziv benda. Ovaj, nekih 10-ak, 15 minuta, ali smo mi izvukli ovaj minut, dva, da čisto damo informaciju gdje se to nalazi, ali dok to ne vidimo, evo da čujemo od vas. Gdje se nalazi restoran? Restoran se nalazi u Prokuplju, tačnije ulica Tatkova 22.
rekao sam, krenuli smo sa radom 12. decembra. Koliko mesta imate? Imamo oko 80 mesta. Pa vi radite znači proslave? Da, da, radimo novu godinu, sva mesta su popunjena. I... Ko svira za novu godinu? Trio band. Trio band? Da. I sve je već prodato? Sve je prodato. Hoćeš svirati prvom prilikom i ekskluziv band? Hoće, naravno. I naravno i Jelena da zapeva tako kako je bila. Biće nam zadovoljstvo. Da. Dobro, hvala na ovim informacijama za sada. Do kraja emisije ćemo još malo podsjetiti gledalce gde se vi nalazite, jer možda neko poželi iz Niša dođe ili se zatekne pa da vas tačno tamo tako nađe. Ako budemo imali te kadrove za pokrivanje, mi ćemo ih pustiti u time-outu, dobro, kad budu bile reklame, a reklame će biti za nekih 3-4 minuta. Toliko će zapravo trajati još jedna muzička numera ekskluziv benda, druga solo po redu vaša. Je li tako ti mali lepi bubnjaru tamo? Ajmo, svirajte mu. Ovo će biti dobra noć pred osjećaja. Tvoje su oči boje ranog proljeća. Noćni klub i svi smo tu, na noge svi sad, nek trese se grad. Ti gledaš me, ja topim se, ajde priđi mi, ja brojim do tri. Ispred mene DJ, i zaruši se sve, oko mene su svi. Budi sa mnom na ti, novi vrti se hit, a ti kao Brad Pitt od 150 na 100. S tobom bi radile to, jer vidim ja kroz tebe sve. Ti želiš me, a druge ne, na tebi je bar sve naj, 100% zna da ti si taj. Brojim do tri, jedan, dva, tri. Zrak između nas je zapaljen i gaz, goriš ti, gorim ja, to je kemija, znam, pamet i laku noć, sad ću te u pomoć, ako zatrebaš mi, sad spavaj, prošlo je tri, jer vidim ja kroz tebe sve, ti želiš me, a druge ne, na tebi je baš sve naj, 100% znam da ti si taj. Hoću biti dobra noć preko svijeća, tvoje su oči bolje rano proljeća, noćni se grad, ti gledaš me, ja topim se, ajde priđi mi, ja brojim do tri, jedan, bravo, hit, i sada ide poluvreme, time out, prve i jedine reklame u ovom izdanju emisije Eko Speed. Vrlo brzo se vraćamo u studiju 1 radio televizije Bela B. Dobro, evo završene te prve i jedine reklame, drugo poluvreme sada počelo, svi smo tu, niko nije otišao nigde, a evo sad sam ja prešao
na suprotnu stranu. Zaista moćno delujete kada sam bio tamo, Marijane. Vi kao ekipa. I zaista moćno delujete, sad šalu na stranu, kada stanete za pult, za šank i kada krenete da se takmičite, jel tako, i pravite sve te koktele. Pa evo, pre svega, s obzirom da je novogodišnja emisija, ja sam pozvao večeras kog sam stigao i koje mogu da dođe, ali pre svega poslovne prijatelje, partnere i goste koji su bili u ovoj godini. Naravno, Muzički klub Spark je jedan od prijatelja ove televizije i ove emisije, a ti si na čelu tog organizacionog odbora kad je u pitanju ugostiteljstvo, jel tako? Da. I bio si nedavno i na nekim takmičenjima, ti ili sa svojom ekipom, evo ti ćeš sad to objasniti, i uzeli ste neke nagrade, je li tako? Da, bio sam sa svojom ekipom, naravno nisam išao sam. Uh-huh. To je bio 28. zbor turističkih i ugostiteljskih radnika uh-huh. Srbije, uh-huh. sekcija barmena, takmičenje barmena, i tu smo osvojili srebrnu medalju. Uh-huh. Skromno, ali kako nam je u odnosu na konkurenciju koja je bila, je li tako? Da, veoma jaka. Svaka čast, sljedeći put sigurno osvajate zlato, ja sam u to ubeđen. A reci mi, molim te, Muzički klub Spark također sprema za doček nove godine. Mi smo u prošloj emisiji, jel tako, s tvoje strane podelili dve karte. To je lično od tebe. I večera smo planirali. Hoćemo i večera da podelimo. Dobro, dve karte. Jeste da nema mesta, ali nekako ćemo naći dve karte. Naći dve karte, dakle, evo ja to nisam znao, 018, 513 šestice i 513 sedmice. Ko nije sebi rešio gdje će za novu godinu, prva dva gledalca, gledateljke, tako? Da. Koji se jave, dobit će za doček, a prvih 10 koji se jave, dobit će šta? Dobio je besplatne koktele, mm-hmm. petak, veče, to je sutra, imamo znači kao neku generalnu probu, mm-hmm. najluđe noći, koktel bar, mm-hmm. i podelit ćemo 10 puta po dva koktela. Mogu, bravo, to je 20 koktela, neko će se lepo provesti. Hoćeš da predstaviš svoju ekipu ovdje koja se... Sa mnom su večeras Igor i Marko Bulajić, moji glavni barmeni. Mm-hmm. I oni su malo prepalili ovu vatru, hoće biti te vatre još? Naravno. Do kraja? Izvučimo maksimum do kraja. Bravo, za sve ovo što ste uradili. Mogu oni dobiju jedan aplauz za ovo sve što ste uradili, Alvera? I za ove medalje, a i za ovaj ovdje kofer koji ste osvojili, koji je zapravo set najprofesionalnije opreme koja vama treba. Tako. Dobro, Marijane, hvala. Mogu ja da naručim još jedan koktel sa tekilom? Šta preporučuješ? Reci mi neki za... Tequila Sunrise. Tequila Sunrise. E, dobro. Idemo sada dalje. Šta smo rekli, Cobi, ti da se već polako spremiš? Idemo. I dok ti dođeš da ja pitam samo kuma, kume, za novu godinu gdje si? Za novu godinu sam u najverovatnije u Strahinjiće bana. Ako da plate koliko ja tražim. Ne tražim mnogo, ali eto, kao kriza je pa kao sve. Kao kriza je pa Peđa, da. Peđa, nemoj da lažeš gledaoce. Pitao si me da li možeš sa mnom u Muzički klub Spark. Eto. Aha, pa dobro, onda u Spark, eto. Eto, dogovoreno mislim, i to. Mislim, mene teško natirati, ja šta znam u Nišu, to je... Čeli Kula, Spark i ovaj... I Joca. I Joca, kum i elektronska industrija. Joca, samo trenutak. Ovom prilikom bih najviše pozdravila Jocinu majku koja gleda ovu emisiju. A, dobro. Ajde, šta si rekla? Možda pozdravila ti bih tvoju majku. Mamu mu, tvoju mamu. Super, i ceo komšiluk mu, eto, bravo. I da neko pozdravi. Boga mi, kako, da, viš kako ona tebe voli, šta? Gotovo, vidiš. Ti bogat toko, da, čekaj. Evo, ja tamo hoću da pitam, baš sam bogat. Ljubav prema novcu je najiskrenije, jel tako? Da, evo sada, Bela, ti si evo na čelu ove ekipe koja je također večeras ovdje u studiju sa nama i skoro celu ovu godinu iz agencije Snob su dolazile vaše koleginice, prijateljice, manekinke, fotomodeli, pratili smo te neke aktivnosti. Šta ste vi radili? Vi ste večeras u kojim ovom modelima? Mi smo večeras u Mia Fashion haljinama. Mhm. Koji je također prijatelji ove kuće naravno, i agencije vaše. Naravno, ovim putem ih pozdravljamo. I ovim putem ih pozdravljamo. A reci mi, gdje ćeš ti za novu godinu? Ja idem za novu godinu na Ohrid sa drugaricom. To sam sada, da, to sam čuo malo prije u pripremi emisije i vi ste se baš dobro organizovali. Pozdravim Makedonce puno tamo. Hoće. Kasnije ćemo da vidimo gdje ćete i vas dve. Dobro, Cobi, ajmo, svi čekaju. Šta će biti, šta čujemo sada? Pa evo, pošto balada, je li tako za zaljubljene? Ko se nije zaljubio, nek se zaljubi u novoj godini. Ajmo. Voilà.
te usne pomogle, dugo mojim grudima. Ti si mesto srca kuca. Ne ume da te ne voli, ni dušu svojoj da te zabrani. Nikad više nek te ne vidim, samo noćas da si sa mnom ti. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Dođi, ja te molim, želja sa te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si ta koju volim, moja jedina. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez sebe ja. Za uvek budi pored mene, želja sa te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si ta koju volim, moja jedina. Što je bilo, krajem sebe, bebe, bebe. Živim da opet ljubiš me, jer prave ljubavi ne prolaze. Ne umem da te ne volim, ni dušu svoju da te zabranim. Vrati mi se, moja ljubavi, na večnu ljubav smo se zapeli. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Dođi, ja te molim, želja sam te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si ta koju volim, moja jedina. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Uvek budi pored mene, želja sam te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si ta koju volim, moja jedina. Samo ti, samo ti si ta koju volim, moja jedina. Hvala lepo. Sobi, možeš sada malo nešto da zaveziš, koktele si dobio, a tortu ćeš dobiti, i je torta, evo sad će torta, ali moram pre nego što je probamo da kažem nešto o torti koju smo, evo već druga emisija za redom, boga mi nije druga, već nekoliko u ovom ciklusu, posle Stičara Lipa, mi ih puno pozdravljamo i to su prijatelji naše kuće i kada su nam god neki jubileji, praznici, kada je neko jubilarno izdanje emisije Eko Speed, onda nam iz kafe posle Stičare Lipa stigne lepa torta. Kažu da je ovo Kinder u pitanju, već smo je proverili, fenomenalna je. Mi ih sve tamo koji su zaposleni, koji imaju pune ruke posla ova 2-3 dana, pozdravljamo i želimo im srećnu i uspešnu novu godinu. Svi znate gde se nalazi posle Stičara Lipa, preko puta glavne gradske bolnice. A ovo što ja sada imam u rukama, Peđa, to je neki materijal koji obično ljudi iz show biznisa i estrade na kraju godine imaju neka svoja izdanja i kao suvenir
poklone, tako? Tačno, to, e sad, evo, poklanjam, donosim ja neke poklone, jezda, jedino moja čerka misli da sam Deda Mraz, ali ovaj, evo, poklone, skromno ovako. To je jedno izdanje KCN Recordsa koje sam snimio, izašlo je ove godine, početkom ove godine dok sam bio u Parovima. Ima dva video spota, tu su Guze bluze i ovaj, još jedan spot, tako da je baš dobro. Baš dobro, da. Evo, taj jesi dobila ti, onda sada nećeš dobiti, ali evo Maja će dobiti i Joca, a ova tri ćemo pokloniti. Da li mene neko sluša? Ne. A možemo malo mi da pričamo? Možete, naravno, samo ja. Dobro, evo vi razgovarajte, ali ja se nadam da ćete vi... A najviše sluša tvoja mama i gleda. Evo, izvoli, molim te, evo za tebe jedan, evo i za tebe jedan, pozdravi dečka, evo i tebi, i ti pozdravi ako imaš dečka. Vreme je da sviramo treću numeru, tako, trenirali ste i vežbali ste za 4-5. Ja žurim da stignemo da to uradimo, ali trebamo malo i da pričamo. Ali, pre nego što, još jednu numeru, Peđa, teo sam da te pitam. Evo, pri kraju je ova godina i verovatno da postoji neki planovi za narednu godinu, pa te ja sada pitam. Da li si zapravo zagledao kako ti izgleda prvih 6 meseci naredne godine kada je posao u pitanju? Da. Da, imam jedan projekt oko televizije, nešto. Što se tiče muzike, uvek radim muziku, uvek komponujem, to mi je, imam u spavaćoj sobi svoj studio. Ako se provodim neke ideje, odmah je tu da snimim, da ne zaboravim i tako to. A ovaj, imam projekat, jednu televizijsku emisiju sa jednom mojom prijateljicom iz Novog Sada, s kojom već radim projekte koje dok je bilo u Londonu, ja sam vodio Page the Boy Trend, sad ona vodi modni magazin. Dobro. I projekt je putovanje po svetu i s kamerom. I... U, baš interesantan posao, bravo. Težak. Evo, zavidim te malo. Pa dobro, tu Ivana, šta? Da, baš lepo. Dobro, evo sad ovako, dok smo mi pričali o ovim stvarima koje planira Peđa u narednoj godini, karte za novu godinu u muzičkom klubu Spark za doček nove godine dobili Nenad Mitić i Sonja Anđelković, a koktele za generalnu probu, dakle u petak uveče po dva koktela dobili Cvetković Branislav, Vladislav Mladenov, Stefan Ranđelović, Nikola Dejić, Petar Bojović, Aleksandra Milanović, ali mi nije neki rod, Stefan Popović, Pešić Stefan, Jelena Jovanović i Milica Đorđević. To ja ja ću... sam ja dobila. To si ti, sve si. Sve veze radi. Znači, evo, Marijane, ti, ovaj spisak je kod tebe, molim te, i to će biti na blagajni, tako, na ulazu, i svi ovi koji su dobili moći će da uživaju u blagodetima muzičkog kluba Spark, a mi sada uživamo u trećoj numeri, treća numera Band Exclusive. Za novu godinu gde radite? Nigde. Radit ćete. Radit ćete. Ajmo da čujemo treću stvar. Celu noć i celi dan oko se telo ne kritanja moci, nemoj da se nerviraš. Pusti probleme, nek djavo ih noci, celu noć i celi dan. Opusti telo me kritanja noci, nemoj da se nerviraš. Pusti probleme, nek djavo ih noci, pare te muče, zaboravi na to. Problemi kod kuće, zaboravi na to. Što bilo je juče, zaboravi na to. Zaboravi sve sad i igraj prljavo. Reci mi šta si uradio, ako ti život prođe u nervozi. Šta si uradio, ako zatvoriš oči pred ljudima dobrim. I neka se loše misli što ne, jer ne treba ti to. I jedan osmeh dovolja je i ceo svet je tvoj. Celu noć i celi dan, opusti telo me kritanja noci. Nemoj da se nerviraš. Pusti probleme, nek djavo i noci, celu noć i celi dan. Opusti telo, nek kritanja noci, nemoj da se nerviraš. Pusti probleme, nek djavo i noci, a nešto, a nešto.
se sreo, ne znam da je nešta s kim je, da li života deo, da još jednom zagrlim je, da mu je nisa sreo, ne znam da je nešta s kim je, da li života deo, da još jednom zagrlim je ja. Ona je priča života moga, a ja u njenom srcu samo epizoda. Za nove priče, kad ljubim samo one koje na nju liče. Uzam u živi, za nove priče, kad ljubim samo one koje na nju liče. Bobe Bogu, mome bratu, zbog nje duga nema boje. Zašto voli ne staruje, zbog nje idem starom ja tu. Bobe Bogu, mome bratu, zbog nje duga nema boje. Zašto voli ne staruje s njom. Ona je priča života moga, a ja u njenom srcu samo epizoda. U salu živim za nove priče, kad ljubim samo one koje na nju liče. U salu živim za nove priče, kad ljubim samo one koje na nju liče. Nećemo, da, ostanite, nećemo sad, pošto sam ja planirao da malo drugačije izgleda emisija, nekome zvoni telefon, isključite telefone, odmah nastavljamo, zove me mama. Da, Jelena, molim te, uzmi mikrofon, odmah nastavljaš, nećemo kvariti nekom sada pričom besmislenom ovo lepo raspoloženje, ali svaka čast za salvete i odmah, aplauz za vas, naravno. Da, za barmene i odmah idemo dalje, da, nova godina. Brdo zlata, dijamanti oko vrata. Brdo para, brdo zlata, dijamanti oko vrata. Aj, nisam takva ja. Aj, bogatstvo mi ne treba. Meni sreću trebaš ti, dukati su prokleti. Meni sreću trebaš ti i svi tvoji dukati. Svako jutro, svako veče, med i mleko da ti teče. Ma nisam takva ja. Aj, bogatstvo mi ne treba, meni sreću trebaš ti. Dukati su prokleti, koji ćeš mi đavo ti i svi tvoji dukati. Čik, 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 pogodi. Čik, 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 pogodi. Bravo.
Da, da. Tako je, svaka čast, Cobi, Cobi tebi. Evo, za mene. A Lal Vera, Cobi, za tebe svaka čast drugi put, jer tako čekamo da ti opet pevaš, treći put koliko si pevao. Da, kolega, jer ja sam planirao da ova emisija malo drugačije izgleda, ali s dobrim, ali dobrim tokom ide. Ovo do sada nikada ne je bilo, nismo planirali. Svaka čast i za vas. Takve goste, evo sada probamo polako i tortu, je tako? A dok probamo tortu, ja imam obavezu da se zahvalim ljudima iz kafea Tramvaj. Peđa, ljudi iz kafea Tramvaj znaju da se ti zdravo hraniš, da ti je voće jako bitno u životu i jedan od poznatijih, a da tako kažemo i legendarni mlečno-voćni restoran ili kafe ti je doveo ovo. Kompletna korpa je za tebe, kompletna korpa je za tebe, a ti ćeš sada da to nekome... Hvala Tramvaj. Podin, Tramvaj, tako je. Bravo. Nisi ti više, ti što mi je najbolnije, nikom na svijetu kao meni nije. Teške novembarske kiše, a ti ne pitaš kako mi je, jer ti nisi ti više. Ola! Kažu da me varaš, kažu da me me varaš. Šta još kažu? Kažu da me ostavljaš. Kažu mi da si zavoljela drugog i da ti ništa moje drago nije, a ti ne pitaš kako mi je. Godine prolaze, vlase mi ne dolaze. Bravo, majstore, hvala, hvala, ovaj, Bela. Nastavljamo, ljudi, samo sad vi imate vašu numeru. Ovaj, imamo još jednu samo i kraj, ljudi, da znate. A nakon toga spremite se, Peđa, ti ćeš ipak kao legenda na jugoslovenskoj estradi i u show biznisu završiti ovo posljednje izdanje u ovoj godini. Biće to Jugoslovenka. Šta već kraj? Kako pa, to? Kad pre? Kad tek je krenulo. Ali će, to je dobro, ovaj, dobar znak. Počeli. Da, dobar znak da je to ovaj, dobro bilo i dobro prošlo. Dakle, ekskluziv. Ajmo, momci, svirajte. Ovo je novogodišnja emisija. Nisi znao da me čuvaš, zato svoji putem kreni, nije ljubav tebi majka, a maćeha meni. Zato što sam
sam ti, verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo, zato što ti je sve od mene preče, ovo je naše, poslednje večne, zato što sam ti, verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo, zato što ti je sve od mene preče, ovo je naše, poslednje večne. Loše o tebi, leđa bih okrenula za tren. Sada me je svega svit, kako i ne bi bili su pravo za sve. Sada me je svega svit, kako i ne bi bili su pravo za sve. Zato što sam ti verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo. Zato što ti je sve od mene preče, ovo je naše poslednje večne. Zato što sam ti verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo. Zato što ti je sve od mene preče, ovo je naše poslednje veče. Više od svega samo sam te imala u snu. Onda da mi jedino samoća treba, teo bi da ostaneš tu. Noćas kad mi jedino samoća treba, teo bi da ostaneš tu. Zato što sam ti verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo. Zato što ti je sve od mene preče, ovo je naše poslednje veče. Zato što sam ti verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo. Zato što ti je sve od mene preče, ovo je naše poslednje veče. Bravo, bravo, bravo. E sad ovako, da, samo dva minuta, tri male pauze, četiri. Da, i evo, ulazimo u posljednjih 8-9 minuta, kažu 10, ajde, minuta. Sasvim dovoljno vremena da vam poželim, poštovani prijatelji i dragi gledalci, puno sreće i uspjeha, da vam kažem, ova godina koja dolazi bar malo bude lakša nego što je bila ova. A Ivana, nešto si mi se malo popravila zadnjih, ne znam, mjesec dana. Ja se ugojio bi se i ti kad bi se hranio kod Zokija. Da, ti se hraniš kod Zokija, to je ta isključivo čuvena brza Zokija hrana, čevabžnica i sve ono dobro sa roštilja. Da, tako? I ovom prilikom pozdravljam Zokijevo radno osoblje koje me uvek dobro ugosti. Dobro, i ti imaš, čuo sam kod njega, doživotno da se hraniš kad god si u Nišu. Da, da. Jel' tako? Jes, jes. Dobro, on ima i razloga više da malo slavi ovih dana, jel' tako? Osim da, večeras je dobio, mislim da sina. Jel' tako? Mislim, da. E, svaka čast. Čestitamo. Kaži Cobi nešto si htjela da kažeš. Izvoli. Da. Dobro. Ja bi oče volio ovako malo. Malo. Pošto zbog joče naravno. Da, malo da. Da, kume. Pa za razliku od tebe ti kume voliš. Drugačije. Super izgleda. Jel' tako? Tako je. Dobro. Ona je uvijek super. Dakle, generalno i svima vama koji ste ovdje u studiju i sa moje leve i sa desne strane i ispred mene i iza mene želim zaista sve najbolje i da, Ivana, puno puta boraviš u našem gradu kao i svi vi koji ste došli sa strane i da vam Niš uvijek ostane u nekom dobrom i lepom sećanju, da mi, Rolina, budemo tako dobri domaćini uvijek. Tako, tako da ne misle da su ovi samo iz Beograda i nešto tamo. Tako. Tako, dobro, a dogovorili smo se da za sami kraj neko ko je ipak, da tako kažemo, najduže u show biznisu, čovjek koji je proveo dosta vremena na estradi, a još uvijek je vrlo, vrlo aktivan u svakom pogledu. Kume. Ali ne znam kako, šta ti imaš bolje od mene, Ivana, samo tebe tu, misli. Stvarno mi nije jasno. Možda malo visina samo. Sinoć jedna plavuša, sinoć jedna plavuša, večeras druga plavuša. Druga, treća, a crnka? Ništa.
crnka će biti možda večeras, kume. Ovaj, sada ćeš ostaviti tu bubicu, važi, hvala. Uzet ćeš mikrofon ekskluziv benda i svi zajedno, kao što je evo do sada bilo, otpevamo tu čuvenu Jugoslovenku, mega hit u svoje, a i u ovo vreme. E tako. A vama, poštovani prijatelji, za 7 dana na istom mestu u isto vreme, 5. januar, tada ćemo već biti u novoj godini, vrlo interesantni gosti i za to izdanje. Lepo se provedite, ne preterujte u hrani i piću, kao što smo to mi večeras uradili uz pomoć ekskluziv restorana i ovih momaka ovdje iz muzičkog kluba Spark. Tako je, i mi se vidimo za 7 dana, a sada slušamo za kraj Jugoslovenku i Peđa Dvoj. Ajmo! Lutam Nišom, mrkli je mrak, nema svetla, nema nikoga. Mislim na tebe, pričam o tebi, niš lika. Mislim na tebe, pričam o tebi, niš lika. Ti si tako, tako lepa, tako ljubka i vesela, inteligentna, a prepotentna. Ti si prava Srpkinja. Mislim na tebe, pevam o tebi, Srpkinja. Mislim na tebe, pričam o tebi, Jugoslovenka. Srpkinja. Ima samo 16 leta, tako mlada, a ona već sve zna. A vidi sa mnom,